Zdravo i dobrodošli na video o mleku i mlečnim proizvodima. Govorit ću vam o konzumaciji mleka u različitim životnim dobima i njegovim pozitivnim i negativnim efektima na zdravlje. Već dugo se istraživači bave pitanjem da li je mleko poželjno ili može biti toksično po naš organizam i da li je zapravo toliko neophodno piti ga i jesti mlečni proizvod ili ga je bolje izbeći. Pre svega, važno je napomenuti da je u dečijem periodu ono jako poželjno jer sadrži brojne hranjive materije. Među njima su ugljen hidrati, proteini, masti, vitamini i minerali. Ali bebe i mala deca sadrže enzim laktazu koja uspešno razlaže laktozu pa je mleko lako svarljivo u crevima. Tako da mleko obezbeđuje dobar rast i razvoj dece i obezbeđuje im dovoljno nutritivnih elemenata, pre svega kalcijuma za normalno formiranje kostiju. Međutim, ovaj enzim se kako odrastamo sve manje stvara i pokazalo se u nekim studijama da je pijenje mleka u odraslom životnom dobu povezano sa nekim jakim štetnim dejstvima. Pošto čak 65% ljudske populacije ima intoleranciju na laktozu, to znači da bismo svi morali biti oprezni u konzumiranju mleka. Mada ne postoje sveobuhvatnije takozvane meta studije koje ova saznanja i potvrđuju. Šta je razlog ovolikoj kontroverznosti mleka? U siromašnim i nerazvijenim delovima sveta mleko je jako važno za obezbeđivanje dovoljno hranljive vrednosti tokom dana, onda kada nisu dostupne druge namirnice. U nekim delovima sveta je konzumacija mleka znatno smanjila smrtnost dece, što je od ogromnog značaja. A u razvijenim društvima je češće štetno po zdravlje. Dakle, pre svega treba imati u vidu da je uzgajanje koza, ovaca i goveda počelo tek pre 11.000 godina, a time i pijenje mleka u zrelijem dobu. Ovaj period je bio relativno kratak da se creva odraslog čoveka evolutivno prilagode mleku i mlečnim proizvodima. Zato i ne čudi što prosečna odrasla osoba osjeća nelagodnost i bolove u stomaku nakon pijenja mleka. Ali da li ga zaista treba izbjegavati u potpunosti? Ne, ali ne treba pretjerivati. Između 100 i 200 ml dnevno, odnosno količina od oko 1 šolje mleka svakog dana, može biti više korisna nego štetna, ali samo pod uslovom da nemate probleme sa varenjem, nelagodnost i pojavu akni nakon pijenja mleka. To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da vam je bio informativan i koristan. Ako me ne pratite, a želite i dalje da slušate o ovakvim temama, klik na subscribe. Klikom na like ćete obezbediti veću vidljivost ovog snimka. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro sa novom temom. Pozdrav!